Nisam za Kosovo u Ujedinjenim nacijama, neću potpisati nezavisnost Južne Srpske pokrajine. To su poruke koje je više puta tokom jučerašnje sednice Republičkog parlamenta poslao predsjednik Aleksandar Vučić, odgovarajući na prozivke opozicije da je prihvatanje francusko-nemačkog plana izdaja i kapitulacija. Osim teških reči, palo je u skupštinskoj sali koškanje, bilo je i guranja. I zašto o najvažnijem nacionalnom pitanju nema konstruktivne rasprave? Šta su nam juče pokazali poslanici? I da li je jedinstvo oko najvažnijeg državnog pitanja nemoguća misija? E o tome ovog jutra razgovaram sa Tatjanom Macurom, bivšom narodnom poslanicom, i profesorom doktorom Predragom Markovićem, direktorom Instituta za savremenu istoriju. Oni su moji gosti. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. I kada Srbija sada ima na stolu taj nemačko-francuski plan, za koji kažemo da je novi pregovarački okvir, kada znamo šta se dešava na globalnoj političkoj sceni, šta je za vas danas odgovorna nacionalna politika? Prvo, ja se ne bih složila sa tim, sa onim narativom koje je deo opozicije pokušao da nametne juče u Skupštini, a to je da je nepoznato šta je tema pregovora, odnosno šta je tema u samom sporazumu nemačko-francuskom. Mi svakako... To je ovaj desničarski deo opozicije. Pa, Boga mi, o tome je govorio i ovaj proevropski deo. I mogu da prokomentarišem u tom kontekstu zašto mislim da su oni govorili o tome. Dakle, dobar deo tog sporazuma je izašao u javnosti i mi možemo da vidimo u kom se pravcu ide i na koji način razmišljaju oni koji su predložili takvu vrstu non-paper ili kako god ga nazvali. Dakle, jedan veliki deo tog samog sporazuma je već javnost imala prilike da vidi, i to ne samo politički činioci, oni koji sede u Narodnoj skupštini, već i celokupna javnost. Dakle, vi imate kompletno transkript određenih delova tog sporazuma i s tim u vezi, dakle, je, ja bih rekla, trenutno, moram da se malo nadovežem na ovaj vaš komentar s početka kad ste opisivali situaciju iz parlamenta. Ja mislim da je do tog incidenta u stvari došlo upravo u nedostatku politike koja može da odgovori na predloge koji se nalaze u tom sporazumu. I kada nemate, da kažem, odgovarajuću politiku, odnosno odgovarajuću strategiju koja bi mogla, da kažem, bude državotvorna, kako većina naših opozicionara, posebno onih desno orijentisanih, vole za sebe da kažu, i onda morate da izazovete incidente kojima ćete te priče koje su uglavnom bez pokrića da maskirate. I onda dolazite u situaciju da vi u stvari fizički branite Kosovo ili fizički branite interese građana koji tamo žive, a da u stvari oni građani o kojima se radi, znači govorim konkretno u našem slučaju radi se o Srbima koji žive na prostoru Kosova, kao i građani Srbije o koji žive dakle ovde, nemaju priliku da čuju kakva je vaša politika u tom kontekstu. Znači da se vi nalazite na mesto Aleksandra Vučića ili Vlade Republike Srbije, šta biste vi uradili da se nalazite u njihovim cipelama? Ako je poruka da je ovo odbrana Kosova, ja nisam sigurna da ljudi koji su se rodili recimo 99. godine, a koji danas imaju 24 godine, podsjetit ću vas, dakle to nisu male godine, uopšte žele takvo rešenje za Kosovo. Dakle, ljudi koji danas imaju 24 godine žele bolji životni standard, otvorene granice, priliku da legalno rade i da zarade jedan dostojanstven život. Ovo što su juče imali prilike da vide u Skupštini je sve ono što oni ne žele. I rekli ste, imaju već sada 24 godine, i upravo tim generacijama mi stalno govorimo kako trebamo da otklonimo to breme i taj teret. Moram da kažem da je ono što smo juče imali prilike da vidimo i da kažem u svetlu onog potpisanog apela, da kažem Svetosavskog ili kako su ga već nazvali, da kažem te desne strane koje su ga potpisivale, dominira narativ ljudi koji imaju preko 60 godina, koji su još uvek zarobljeni u nekim situacijama i u nekim odnosima koji su, da kažem, vezani za našu blisku prošlost, ali dominiraju tako da ne razmišljaju o budućnosti naše dece. Ja zaista, ja imam ćerku od 15 godina i ćerku od 14 godina, ne zamišljam i ne razmišljam da za 3 godine kada budu punoletne ne želim da dođu u situaciju da zbog toga što neki ljudi koji još uvek predstavljaju narod Kosova kao živalj i njihove kuće kao ognjišta, dakle zarobljeni u tim nekim arhaičnim narativima, u stvari ne želim da žive u takvoj atmosferi gde arhaični narativi koji im se dominantno serviraju iz godine u godinu od neodgovornih političkih organizacija u suštini dovode do toga da oni nemaju svetlu, izvesnu i plodnu budućnost. I sada kada čujete gospođu Macuru, kada kaže, kada čujete njene poglede u budućnosti, šta treba da ostavimo deci i tim budućim generacijama, možemo li u tu budućnost
sa ovom prošlošću i sa ovim mitovima na koje se stalno pozivamo i da li odgovorna politika uopšte treba da se zasniva na mitovima? Pa nema zemlje koja nema neku vrstu mita. Ali kod nas prenaglašena. Vi ste čuli za Foklandski rat. Foklandski rat, Foklandska ostrva ne vrede ništa. Ima više ovaca nego ljudi. Ali je Britanija ušla zbog toga što je osjetila uvređenost kao, to je povreda integriteta, znači neke stvari kao što je integritet. Pa možemo li sad to dvoje da poredimo? Kosovo i Foklandsko. Foklandsko ostrvo su mnogo više deo Argentine nego što, znači više Argentina imala pravo na Foklande nego što je imala pristinske Albanci imaju pravo na Kosovo. Zato što Foklandske ostrva su prodvedene kolonijalnog osvajanja, a Kosovo je... Tu ima nekoliko pitanja. U velikim političkim odlukama narodi uglavnom ne vode računicu. Kad kažemo mitovi, recimo koliko košta da vas pljunem u oko? Šta biste rekli? Koju biste cenu rekli? A više bi mi interesuo razlog zašto biste ne prijavili. Oće mi se. Ja sam velika sila. Mogu. Znači, koliko košta taka vrsta integriteta? A to nema cenu, naravno. Ima, znači, stvari u velikim državnim odlukama koje nemaju cenu. Ili tako, bar da od sada, naravno, možemo kažemo, to su rekli vaši prethodni sagovornici, Stojanović i Bisanić, mi možemo da kažemo da je srpski narod lud. Ali veliki je problem da li je održivo, ovo je zapravo ova rasprava oko Kosova, nju pre svega trebaju zapadne sile da posmatraju. Da li je održiv mir gde jedna strana se osjeća potpuno kao gubitnik i kao ponižena? Znači, dobri sporazumi podrazumevaju uzajamne ustupke i neku podelu dobitaka i gubitaka. E, dobro, jako mi je zanimljivo ovo što ste u prethodnoj rečenici rekli. I da li je ovo koškanje, guranje, što je bilo juče u Skupštini, i kako pišu mediji danas, sramota kako smo sliku poslali u svet, je li ta slika juče koja je poslata upravo rekla tom zapadu kakav je ovde puls naroda po tom pitanju? Pa oni moraju biti oprezni. Znači, da li zaista misle da je održivo rešenje koje je potpuno, koje je većina Srba, ako su ludi i blesavi, ali i da je to, oni moraju da vode računa da se jedan veliki narod, znači to su dva naroda koji su najbrojni na Balkanu, Srbi i Albanci, ali da se najveći narod na Balkanu ne osjeti potpuno ponižen. Posle se čude što Srbi vole Putina u sve greške i promaše koje, zato što oni su, ta osjećaj povređenosti je dublji i on čak u nekim slučajima je transgeneracijski. Jer zar zaista misle da će narod koji opravdan ili ne, smatra da je veliki gubitnik, da će zavoleti Evropu? Dobra, ali u ovom i sve poslednjih meseci što se dešava, sve manje se govori o tom međusobnom priznavanju. Je li tako? I u tim paperima i non-paperima i svi koji pričaju sada. Dakle, to je nekako sad, nije gurnuto u prvi plan da se o tome a priori priča. Pa ne, imate to rešenje kao dve Nemačke koje Nemačka voli, ali sama Nemačka izbrisala gumicom drugu Nemačku. Kad je došlo u situaciju. Znači, kao što vidite, nikakav istočna Nemačka je članica svih međunarodnih organizacija bila i Helsinška povelja štiti međunarodne granice, ali zapadni Nemci kad su ojačali, oni su gumicom izbrisali istočnu Nemačku. Sada, ja vas pitam, kakav god da je sporazum, on mora da bude napravljen da traje. A ne da bude neki trenutni poen u nekim velikim šahovskim... Ali mi sad pričamo o tome kakav ćemo sporazum praviti. Samo ga pravimo, samo se ti pregovori koji će dovesti do tog sporazuma odvijaju u novom pregovaračkom okviru, je li tako? Novi je pregovarački okvir samim tim što je Amerika donela odluku da se aktivnije involvira u sam proces pregovora.
Ja ne bih rekla i ne bih se složila sa tim da je Srbija danas ponižena. Dakle, jedna velika globalna sila kao što je Amerika danas otvoreno govori o tome koliko je Srbija konstruktivna u ovim pregovorima i hvali napore Beograda da se što pre dođe do nekog sporazuma koji će da donese sigurniji, bezbedniji pre svega život ljudi koji žive na Kosovu. Pre svega mislim naravno na Albance i na Srbe koji treba da žive u miru i da sarađuju, da razmenjuju trgovinski i tako dalje. Dakle, čak i ova poseta Ivice Dačića molitvenom doručku u Americi je svakako, dakle, one izjave koje su bile, sastanci koje imaju, izjave koje su date nakon toga, ali i izjave samog Escobara koje su bile relativno skoro u njegovoj poseti ovom delu Evrope. Dakle, ukazuju na to da Srbija ipak nije ponižena strana, da Srbija može da računa na to da će dobiti podršku ozbiljnih velikih sila i garancije koje oni nude u kontekstu onoga što je Srbima trenutno važno, a to je formiranje zajednice opština koje imaju većinsko stanovništvo srpsko. Ovdje nismo pominjali američki stav koji izgleda da je nešto fleksibilnije od evropskog. Ovdje govorimo taj prijedlog koji, koliko znamo, uključuje uglavnom prijetnje. To nije baš najbolji put da neko pristane. Znači, mi ne znamo sem prijetnji u ovom Francuskom. Prijetnje, kada kažete prijetnje, mislite na ovaj deo kada kažu šta će se desiti jednoj i drugoj strani ukoliko se da, ne bude... Da, ali te prijetnje su realne. Znači, Kosovo nema nikakvu privrednu budućnost. Mala je vjerojatnoća da ikad možda bude integrisano na bilo ko, to je potpuno društvo, albansko društvo, Kosovo je društvo bez ikakve perspektive. Znači, on je narod koji može da izgubi prekidom integracija, prekidom investicija su Srbi. Pa, dobro, ali zar i Albanci u ovom slučaju ne bi vidjeli upravo to što ste rekli, svoju perspektivu, ako i od ovoga što i onako malo imaju, i to malo više nestane, znači njima je sad interesu da učestvuju u tim pregovorima i da se bude fleksibilni i da se dođe do nekog konstruktivnog rešenja. Pa da i ne, oni nikad nisu ni grdnju dobili do sada za svoje potpuno... Pa dobro, jeste malo sad promenjen taj narativ Amerikanaca, malo su im, ajde da kažem tako, disciplinujte se. Za ovih 24 godine to je, znači, ajde se setimo koliko su puta gazili zaključke međunarodne zajednice. Znači, dakle, stvarno nema smisla, treba da priznate tu zajednicu srpskih opština. Ali dobro. Ali, znači, prvo treba da se vratimo na početak. Prvo da se prizna zajednicu srpskih opština. Dobro, evo i to se stavlja na red. Sigurno, ali posle toga da se pregovara dalje. Znači, to je pre 10 godina. A zašto sumnje? Zašto, ako sad non stop govorimo u poslednje vreme, novi trenutak, drugačiji trenutak, drugačije okolnosti na globalnom nivou. Da li je sada i zaista ovo trenutak nas da i konačno uhvatimo tu šansu, a da ne propustimo kao što smo poslednjih 30 godina propuštali sve? I što kažu, bili smo majstori da propustimo. Ako mene pitate, ja mislim da mi uveliko kasnimo sa nekim, da kažem, odlukama koje možda nisu emotivno prijatne da se čuju, ali mi uveliko kasnimo i zbog toga trpe i Srbi koji žive u Srbiji, i Srbi koji žive na Kosovu, i Albanci koji žive na Kosovu, i Albanci koji žive ovde u Srbiji, i generalno mislim da trpi čitav region. Moram da se samo još vratim na jedan korak, dakle, nazad. Amerika i tekako jasno daje do znanja albanskoj strani da neće tolerisati prištinskoj strani, dakle da neće tolerisati odluke koje idu u suprotnosti sa primjenom briselskog sporazuma. Dakle, Escobar je u poslednjoj poseti ovde rekao sledeće i bio je vrlo, vrlo jasan i vrlo, vrlo konkretan i poruka je najblaže rečeno direktno poslata Aljbinu Kurtiju. Dakle, on je rekao, podsjećam vas, da ukoliko Aljbin Kurti iz svoje lične odluke i odluke njegove političke organizacije ne želi da sprovede delove briselskog sporazuma koji se odnose na formiranje zajednice srpskih opština, da će Amerika, koja je u dobrom delu učestvovala u formiranju nezavisne države Kosovo... Pa bile su pokrovitelji i inicijatori. Dakle, i tekako pronaći zainteresovanu stranu koja želi da se ostvari dugoročni mir između Srba i Albanaca
I ne samo u pojedincima koji to mogu da sprovedu, nego i u političkom. Ne, nego govore baš o političkoj situaciji na Kosovu. Dakle, Albin Kurti sa politikom koju sprovodi, na način na koji je sprovodi, apsolutno je neprihvatljiv velikim silama koje žele da ovde ne dođe do konflikta. Upravo u onom kontekstu u kom ste malo pre govorili, dakle, dešavaju se velike globalne promene koje nisu bile do pre par godina. Dakle, rat u Ukrajini nedvosmisleno je počeo. On traje i naravno da je interes velikih sila i Evropske unije i Amerike da taj rat ne dobije svoje, da kažem, grane ovde na Zapadnom Balkanu i interes im je da se što je moguće više implementira sporazum koji može da dovede do dugoročnog mira i saradnje u regionu. I sada, ovo mi je jako zanimljivo što ste malo pre rekli. Ko je taj u prištinskoj političkoj sceni koji je za konstruktivne ustupke Srbima? A sad je na vlasti Kurti. Pa ne, ali, znači, oni su do te mene ekstremizovana politička javnost. Ali hoću samo jednu, dozvolite mi. Šta ste rekli? I kod nas. Pa ne. Da, i kod nas i raste i jača taj. Mi, mislim, na sreću našu nemamo ekstremiste tog tipa, ali jesmo ekstremni u stavovima. Ne, ne, ali, znači, Haradinajevi ljudi, Tačevi, Vljorač je tako. Ko je to ko u Prištini je spreman? Znači, njihova Srbija ipak kod nas i naša država i naš predsjednik dosta razumno se postavlja. E, dobro. I baš odlično što ste to rekli. Hoću sada da vas pitam. I jako mi je to zanimljivo da čujem od vas jer ste vi istoričar. Kad ste malo pre rekli šta je to poslednjih 20 i koliko godina, šta je to urađeno, šta smo to dobili, šta se to realizovalo, nije gotovo ništa. Ali, ako svi sada pričamo i ako su zaista činjenice takve da se dešava taj novi poredak i da su drugačije političke okolnosti u celom svetu, je li ovo trenutak kada i mi, a s druge strane pa i Albanci na Kosovu treba da se osvestimo, da svi iskoristimo taj trenutak za dobrobit ljudi koji žive ovde. Mi tako što ćemo se malo manuti te istorije, jel, što je nećemo toliko te mitove forsirati. S druge strane, Albanci, za koje ste rekli da su ekstremisti, mogu i oni da se promeni i da kažu, e, ovo je trenutak i ovo je taj vagon u koji treba, voz koji ide, a mi treba da uđemo u vagon. Da li zaista to novi trenutak i pitanje samo ko će ga bolje prepoznati, mi i oni, ko će se pre ukrcati u taj voz? Ali sve odluke su u rukama Evropske unije i Amerike. Znači, da bi priznali da je to novi trenutak, mora da se ispoštuje 10 godina neostvaren briselski sporazum. Ali evo sad daju se zajednost od srpskih opština, kažu da treba se koristiti. To su rekli kao želju. Ali kad se bude formirati zajednice za srpskih opština, onda je to... Pa dobro, ali mi smo sada negde, da tako kažem, precizno i jasno rekli, ok, to je uslov nastavka naših pregovora. Dobro, znači dok se ne formira zajednica srpskih opština, nema potrebe da zajednica srpskih opština bude ustupak u budućnosti. Ona treba bude polazna osnova za buduće pregovore, a ne to nešto... To mi sada i tražimo. Upravo govorimo o tome. Je li sada promenjen trenutak i je li on došao kada mi kažemo ok, mi učestvujemo u tim pregovorima, hoćemo da budemo konstruktivni, ali ajmo prvo zajednica srpskih opština. Ne, ne, naravno, znači za početak ozbiljnost u pregovaranjima će pokazati Evropska unija i Prištinska strana ako realizuju zajednicu srpske opštine. Znači vi sumnjate da će uopšte doći do formiranja ZSO? Možda hoće, ali to bi bio zaista jasan znak da se traži kompromisno rješenje i da su spremni da uvaže neke srpske zahteve. I dobro. I ako nam daju taj znak da su spremni, šta ćemo mi? Korak po korak. Znači mi ne možemo, naš predsjednik vodi jednu dugačku šahovsku partiju u kojoj ne može se predvide svi potezi. Znači mi ne možemo, taj deo opozicije se zaista ponaša neodgovorno s tim velikim rečima bez pokrića. Takve stvari se rešavaju malim detaljnim sitnim slovima u raznim ugovorima, a ta velika načela, naravno, ona postoje, ali sporazum zapravo mi zamislimo kao jedan papir na kome piše 2-3 reči, zapravo to je, zamislimo ga kao telefonski imenik, da ima mnogo različitih delova od kojih se oko svakog dela se pregovara. Da. I predsjednik juče izneo ovih 10 tačaka, a iz Prištine Kurti 6
uslova, ajde tako da kažemo, za formiranje zajednice srpskih opština. I koliko će mu Zapada, pre svega Amerikanci, sada tolerisati ove nove uslove koje on izneo? Ja nisam sigurna da će mu tolerisati, nema razloga da toleriše. Dakle, Briselski sporazum je naša skupština potvrdila 2013. godine skoro pa apsolutnom većinom. Ja ne vidim nikakav razlog i da kažem da se podiže prag tolerancije prema Albinu Kurtiju u tom segmentu, tako da postavljanje ili ispostavljanje novih nekih uslova u cilju sprovođenja sporazuma koji važi 10 godina je politički neozbiljno i neodgovorno. A da li će to građani koji žive na Kosovu i koji treba da odlučuju o svojoj političkoj sudbini umeti da prepoznaju, to ćemo vidjeti. Svakako, mislim da oni koji učestvuju u pregovorima u smislu da su zainteresovane strane da ovde dođe do trajnog mira, neće tolerisati neke vanredne zahteve. Svakako, ja ne očekujem ni od predsednika Vučića, niti od naše skupštine, da uopšte izlazi u susret i razmatra neke nove zahteve koje imaju veze sa Briselskim sporazumom. Mi smo rekli o Briselskom sporazumu šta smo imali da kažemo. Meni je drago što je taj sporazum potpisan. Dakle, to je jasna poruka u kom pravcu Srbija treba da ide, ali na vama je, gospodo, da primenite one delove koji se odnose isključivo na vašu stranu. Tako da, ispostavljanje novih zahteva je neozbiljno i mislim da neće ni, da kažem, drugi činioci o njima raspravljati. Mislim da se takvim nekim ispostavkama u stvari samo kupuje vreme ili medijski prostor za neke domaće prilike u smislu da se kupuje biračko telo, jer taj narativ koji je ekstremno nacionalistički pali u svim državama i u Hrvatskoj, koji je u Evropskoj uniji i ovde u Srbiji i na Kosovu. Dakle, vrlo lako vi možete na tom sentimentu da zaradite još koji ili učerite još koji glas, ali je pitanje da li je to učerivanje glasova na kašičicu u stvari vredno budućnosti svih nas u ovom regionu. I dobro, ako kažemo da smo dali uslov za formiranje zajednice srpskih opština kako bi nastavili dalje i ako uzmemo u obzir da sve se manje spominje to međusobno priznavanje, kakav je sada naš manevarski prostor? Pa on je uzak, ali on je uzak sve vrijeme. Ali bolji nego pre 2, 3, 5 godina? Bolji je znatno zato što sad je čak i toj tromoj i prilično birokratski glupo Evropskoj uniji jasno da je ekstremizam i netrpeljivost pre svega stvara prištinska strana. Svi ovi incidenti su nastali zbog agresivnosti Prištine. Država Srbije nije ništa uradila na uštrb mirnih i takse i registracije. Sve te stvari podgreva prištinska strana. I dobro, ali to je sada dosta vidljivo u međunarodnoj zajednici. To je jedna velika promena. I dobro, da li ste vi u onoj grupi ljudi koji smatra da Kurti više neće biti taj pouzdani partner Zapada i Amerikanaca i da može doći vrlo do promene? I ako sada dođe, ko će doći? Pominje se Haradinaj. Haradinaj, Tači, svi su oni sa tom, kako da kažemo, kriminalizovanom prošlošću i da li mogu takve ljude da uzmu i da im vrate legitimitet kako bi bili oni pouzdani partneri i pregovarači? Pa to jeste malo čudno, ali oni su ljudi razbojnici i oni poslovni ljudi. A Kurti je fanatik, iznenađujuće da su vođe narkoklanova neki put racionalnije od jednog i nacionalističkog, da kaže opoznaciju, navodite idealiste kao što je Kurti. I da ste vi sad Amerikanac, da vodite ove pregovore, šta bi vam više odgovaralo? Da imate nekoga sa, tako da kažemo, ajde, čistom prošlošću, boljom biografijom, ali da je fanatičan, ili da imate nekoga ko nema tako sjajnu prošlost, ali koji je pragmatičar i spreman za kompromis? Pa ne, ima tu jedan problem. Ipak postoje izbori na Kosovu. Znači, oni sad idu, ja mislim, za koji mjesec i pita se nešto, vidjet ćemo ko dobije na tim izborima. Ja mislim da ako je Kurti kompromitovan kao pregovarač, da treba vidjeti ko je taj koji može da pregovara. Koga će prvo od njihov narod leti? Pa onda da vidimo ko je taj čovjek, pa ćemo u skladu s tim, vjerovatno, naša država će umjeti da se nosi. Da se vratimo mi sad u naše dvorište i da naše probleme rešavamo. Zašto je juče
nismo puno očekivali. Negde smo se kao nadali da se neki pomak napravi u parlamentu, ali nismo baš očekivali da ćemo vidjeti scene guranja, koškanja i nasilja. Ne nazovimo to pravim nazivom. Nasilja, eto nasilja. Zašto je nama nemoguće da po ovako važnom i sada možda najvažnijem i jedinom pitanju kojem treba da se bavimo, da pričamo normalno? Zato što nema o čemu da se, nemaju meso o kojem će da raspravljaju. Dakle, ako nemate politiku koju možete da, za koju možete da kažete da je bolja od politike koju sada sprovodi vladajuća većina ili predsednik države, vi ćete onda učiniti sve što je u vašoj moći da taj sukob ponovo pretvorite u lični sukob. Ja ću citirati, čini mi se Boško Jakšić da je juče na jednoj televiziji rekao da opozicija u Srbiji od Vučića ne vidi Srbiju. Jednostavno, opterećeni su Aleksandrom Vučićem i to smo mi juče mogli da vidimo. Dakle, umesto da slušaju o tome, o izveštaju o Kosovu, koji je bio tema rasprave u Narodnoj skupštini, pa da ponude rešenja ili iskomentarišu izveštaj koji je podnet Narodnoj skupštini. Ili bar za početak da se sasluša? To je prvo i osnovno. Dakle, ja sam sigurna u to, a imali smo odmah i reakcije, dakle, vruće reakcije momentalne na ona dešavanja u Skupštini. Podsjetit ću vas da je odbor novog DSS-a koji postoji na Kosovu, koji je postojao u stvari do juče, da više ne poznaju, su oni podneli svi masovno, dakle, neopozivu ostavku i da ne žele da se identifikuju sa organizacijama koje su izazvale incident u Skupštini. Nakon barikada koje su trajale gotovo mesec dana, nakon svih incidenata koji su prošli, građani Srbi koji žive na Kosovu, poslednje što su želeli da vide u parlamentu Srbije jeste incident. Oni žele da vide od političkih struktura koje imaju uticaj na donošenje odluka koje će uticati na njihovu budućnost u nekom skorijem periodu, žele da vide koji su to predlozi rešenja, da dobiju garant da će ili Vučić, ili Jovanović, ili Boško Obradović, ili koji god lider da dolazi. Oni očekuju da im neko nešto jasno ponudi šta će se dešavati. Dakle, ove maglovite politike koje su mogle da se juče čuju, koje su svedene na lični sukob, na reči velike koje izazivaju užasne emocije kao što je izdajnik, nećemo kapitulaciju i tako dalje, one ne znače u praksi apsolutno ništa. Dakle, u predlogu tog sporazuma ne postoje takvi, dakle, čitava javnost imala uvid u taj sporazum, bar u onoj meri u kojoj je to bilo moguće, ali u velikoj meri je imala uvid. Svakako ni ne postoji neka dilema da će do takve stvari u ovom trenutku doći. Opet moram da vas vratim na ono što ste malo pre rekli, a da se nadovežemo na ovo što je gospođa Macura rekla. Iako je neko koje pripada toj desničarskoj strani, juče, mislimo na taj novi DSS gde je kompletno to rukovodstvo izašlo i više nije deo te partije, a žive i dole su na Kosovu. I ako se vratimo onu priču o integritetu koju ste malo pre rekli kad ste me pitali za cenu, šta vam to sada govori? A nisu te desničarske partije su neozbiljne. Ja ne znam da li one sve zajedno imaju 7-8%. Ali ne, nije to moje pitanje. Ako je neko ko je takvih shvatanja juče prepoznao da mu ovo što se dešavalo u Skupštini ne odgovara, da li to znači da su i ti ljudi koji žive dole, a razmišljali su do sada tako, da i oni žele da se nešto pomeri, da se desi i da im je možda došlo vreme da se pogledaju u oči sa tim mitovima i sa svim ovim na čemu mi baziramo, zapravo ne baziramo, nego ne možemo da se otarasimo te politike poslednjih decenije. Pa oni, svakako treba da se čuje njihov glas i da se vidi, treba ima na Kosovu je komplikovane situacije što imamo nekoliko različitih situacija za Srbe. Nije ista situacija severno, Dibra i južno. Tako da to je toliko složena situacija da zapravo rješenje ne može da bude jednostavno. Znači, rješenje mora da podrazumeva... Ali zato se i pregovara o tome. Sigurno, pa to se podrazumeva da pregovori treba se nastave po svaku cenu. Ali sa njima ne mora ni da se žuri. Ali dok deo desnice koja živi na Kosovu napušta stranke koje su pripadali, desnica se ovde hvali ko je od akademika, profesora, političara potpisao taj svetosavski proglas. I evo, kada se pomenuo Koštunica, vi ste čuli juče i taj aplauz, pljesak, kako god da ga nazovemo. Šta je Koštunica to toliko uradio dok je bio na funkciji i predsednika
SRJ i posle dok je bio na drugoj funkciji, šta je on uradio toliko za Srbiju, za Srbe na Kosovu, da se takav pljesak juče podrazumeva da će dobiti? Pa dobro, to je prošlo mnogo vremena i onda su ljudi zaboravili probleme koje su tada neki. A drugo, lako je biti na Terazijama Srbini patriota. Zaista ono što bi trebalo da vodi našu politiku je da olakšamo, da učinimo mogućim život Srba na Kosovu. A te krupne patriotske reči sigurno nisu pravo rešenje, jer to je lako reći tih nekoliko fraza. A sa druge strane, ne može se tako lako ni pristati na svaki prvo, međunarodna zajednica očigledno ne zna ni sama baš šta hoće. I onda tragaju za rešenjem. Tako da mi treba... Ali se čini da Amerikanci sad znaju šta hoće. Pa oni, kao pred Dayton, to ako bi bilo, znači, Evropska unija isto, uglavnom su propali svi planovi Evropske unije, možda malo i s podršku Amerike, i onda je Amerika u Daytonu pokazala da je ona ta koja rešava probleme. Možda je njihova ideja sada da se pokažu kao da oni zapravo, kao i pre 28 godina u Daytonu, da drže ključ rešenja. Tako da to je tu ima još taj faktor zapravo konkurencije između Amerike i Evropske unije, koji možda otvara nama jedan dodatni prostor za manevarski. Da. I dobro, hoćemo umeti da iskoristimo. Pa, zapravo... Sada, kada gledate situaciju i kako reaguju politički subjekti u Srbiji, je li vam se čini da ćemo umeti to da iskoristimo? Pa naša država nije napravila ni jednu spoljnopolitičku grešku u poslednjih godina. Ne vidim razloga da... Da sad to dovedete u sve. Znači, što se tiče naše države, i predsjednik Vučić i ministar spoljnih poslova Dačić nisu napravili ni jednu spoljnopolitičku grešku. Tako da mislim da je da u tom... A jesu li umeli sve ovo vreme da iskoriste svaku šansu? I koliko su ih imali uopšte? Pa to malo šansi koje su imali su uspeli da iskoriste. Se vi slažete s tim? Ne mogu da kažem baš da nisu imali, da su apsolutno bili u pravu i da nisu imali neke greške. Nisu imali tako velike greške i pojedine propuste koje su napravili mogu da se isprave. Recimo, usklađivanje spoljne politike naše države sa spoljnom politikom Evropske unije. Dakle, u procesu koji se odnosi na uvođenje sankcija Rusiji, da ne ulazimo sad u detalje toga, dakle, ali to bi moglo da se smatra, da kažem, jednom greškom koju su napravili. Ono na što bih se ja osvrnula jeste ponovo ova situacija u parlamentu i mene iskreno ta situacija koja se juče dogodila i plaši, zato što ja ne vidim da tu postoje politike koje mogu da dovedu do nekog rešenja. A da li mislite da će ovaj poziv koji je na kraju rekao predsjednik, ja sam spreman da pregovaram sa svim klubovima, sa svim partijama, jedan na jedan, da dođu, da dobiju sve informacije koje trebaju, i da li mislite da će to sada nešto promeniti situaciju? Da li mislite da će bar, evo, ovaj deo opozicije koji je juče i pravio te probleme u parlamentu, da li će sada uopšte pružiti i sebi, a i nama koji očekujemo to, da ode na te konsultacije i razgovore s predsednikom? Prvo treba da razlučimo da li onaj deo opozicije koji juče pravio incidente u Narodnoj skupštini štiti svoje lične interese ili interese Srbije. Ja ću vas podsjetiti ko su ljudi koji su juče izazivali incidente. 90% tih ljudi nema zanimanje. Dakle, oni štite svoju poziciju u Narodnoj skupštini, svetla reflektora koji ih obasjavaju, velike reči za koje mogu da dobiju platu i tako dalje. Šta god vi sad rekli, oni su izabrani da budu tu. Jesu izabrani, ja to ne sporim. Dakle, manipulacija sa velikim rečima, o kojima smo već malo pregovorili, koji izazivaju određeni sentiment, nije toliko komplikovana. Dakle, samo je pitanje da li ste vi kao osoba spremni da manipulišete sa emocijama nacije zarad prikupljanja jeftinih političkih poena i sigurnog mesta u parlamentu u smislu vašeg sigurnog zaposlenja. Dakle, ja moram da vas podsjetim. Ko su ljudi koji su juče izazvali incident, gde oni primarno rade i od čega zarađuju platu? Dobar deo njih nema zanimanja. Dakle, ili ne želi da se vrati na prethodnu neku situaciju. Mnogo je lepše da budete lider političke organizacije koja donosi velike odluke o velikim politikama koje se tiču države, nego da budete, recimo, bibliotekar. Dakle, ja zaista ne unižavam ničije zvanje koje je bilo pre, ali
jako razumem zašto se štite određene politike i određeni način rada. Kada vi želite da ponudite politiku koja može da donese neko kompromisno rešenje, a da to rešenje nije rat, dakle, jedan deo teritorije koji se izgubi ratom ne može dijalogom da se povrati na način na koji to predstavljaju nacionalističke i ekstremno nacionalističke strane. Dakle, bez oružanog sukoba mi Kosovo u sastav Srbije da vratimo ne možemo. A to oni ne mogu da kažu. Sve i da kažu, iza toga ne mogu da stanu, jer prvi neće obući uniformu i prvi neće uzeti pušku. 90% njih ni vojsku nije služilo, 90% njih ne zna da rasklopi oružje, ali barata velikim rečima koje dugoročno mogu da izazovu određene posledice. I zato je najlakše, izazovete incident, fokus javnosti i međunarodne zajednice prebacite na nasilje umjesto na rešenja. I sad se mi svi bavimo, i ja danas ovde, i vi kao voditelj, i svi mediji u Srbiji danas će da govore o nasilju. Niko neće govoriti o rešenjima. I to je najlakše. Jer i nama, kao što kaže gospodin Marković, dakle, tačno je da na Kosovu za par mjeseci slede izbor ili slede i nama. Nemojte to da zaboravite, da jedan deo opozicije je ispregovarao sa predsjednikom Vučićem da dođe već do kraja godine do narednih izbora. I nemojte uopšte da živite u zabludi, da incidenti koje smo juče videli, koje ćemo potencijalno i danas videti, nisu uvertira za jednu predizbornu kampanju u kojoj ćemo ponovo da štitimo i branimo deo teritorije koji je izgubljen 99. godine. I evo, privodim ovaj razgovor kraju. Da li sada, pod ovim malo pre što ste rekli, integritetom i tim dostojanstvom o kojem stalno pričamo, može da se zamagli ova priča o odgovornosti? Dakle, ovo što je gospođa Macura rekla, vi jeste tu izabrani od naroda, ali vi imate odgovornost. Pa dobro, ti desničari nemaju neku odgovornost. Pa dobro, i levičari su juče bili vrlo glasni. Pa dobro, to je sada jeftin poen. Znači, naša država je u izuzetno teškoj situaciji i lako je napadati vlast u takvom teškom položaju u koji smo satirani. Ali, ali zašto je kod nas nemoguće? Vi imate i u drugim zemljama. Imate, nijedna zemlja se ne suočava s takvim problemom. Ne, ne. Ali ajde da se vratimo, pošto ste vi istoričari ranije. Evo i vi ćete mi bolje reći. Samo okupirane zemlje su se odricale svoje teritorije. Znači, to su mirnodopski... Nama, ono što jeste tu strašno, što mi moramo da rešimo problem koji nima ni jedna zemlja u mirnodopsko vreme. Kako to? Nije to lako. Ali je li ovo put da se nađe neko rešenje? Ne. Ne može biti kao što je bilo ranije. Ali neko najbolje... Pregovori su put, svakako. Ali u pregovorima... Ali kako nemamo ozbiljnost u instituciji od koje to očekujemo juče, da smo videli da se ozbiljno i razumno pristupa tome? Dobro, u svim zemljama se to u Skupštini, svašta se dešava. Šta se desilo 6. januara prošle godine u Kapitolu. Znači, to je folklor, to nije bitno. Bitno je da naša država se razumno predelila da vodi pregovore, da vodi pregovore korak po korak i da pokuša da izvuče što bolje. Znači, to je, kako bih rekao, performans dela opozicije koji oni računaju da će povećati popularnost tim gromoglasnim parolama. Da li će, da li neće, nije ni bitno. Bitno je da država, mislim, u svakom slučaju pregovori su dobra stvar, ali pregovori, ipak dobri pregovori uključuju prave kompromise, a ne nematenje rešenja. I dobro, i šta mi možemo, evo što kaže gospodin Marković, šta mi možemo osim, nije osim, to je veoma važno, šta još osim zajednice srpskih opština mi treba da dobijemo u tim pregovorima? Pa sad su predmet, da kažem, tog novog sporazuma, dakle, te rasprave. Ja bih voljela da ovaj deo opozicije koji... Na čemu ćemo insistirati? Zašto ćemo se zalagati? Ja bih voljela da predsednik Vučić zaista ispuni ono što je izjavio u Skupštini, a to je da na konsultacije zaista pozove i predstavnike svih opozicionih političkih stranaka koje se nalaze u parlamentu, pre svega onih koji se nalaze u parlamentu, a zašto da ne i onih koji se nalaze van parlamenta, i da čuje njihovo mišljenje i da vidi da li postoji neki pravac razmišljanja koji nije država do sada razmatrala.
Dakle, mi nažalost evo danas i zbog tog incidenta koji se desio nismo razgovarali o tome šta je u Narodnoj skupštini izgovoreno od onog dela opozicije koji nije izazvao incidente. Dakle, da li smo od njih mogli da čujemo neka rešenja? Meni je žao što moram da konstatujem da i od njih nismo čuli jer se i oni kriju iza toga da kao navodno taj sporazum nije dovoljno poznat, da prvo žele da imaju uvid u njega i tako dalje. Pa dobro, evo dakle, ako je to poruka, onda treba predsjednik Vučić. Pa dobro, ali Aleksić je juče izvadio, rekao je da se ipak može doći do tog sporazuma, znači oni su upoznati sa tim. Treba razmatrati, pa naravno da su upoznati. Ako sam ja koja nisam u parlamentu upoznata sa tim samo čitajući novine, onda je potpuno iluzorno govoriti o tome da narodni poslanici nisu upoznati sa tim. Dakle, neko ko se informiše i kroz odbore i na druge načine, dakle, da kaže da ne zna ništa o tom sporazumu je apsolutna laž. Dakle, vi tražite izgovor da ne izgovorite određene politike u tom parlamentu iza kojih se plašite da stanete zato što se u međuvremenu kreira takav emotivni naboj među građanima koji izaziva podozrenje prema onim strankama koje bi iznedrile neko konstruktivno rešenje, neki predlog koji se ne slaže sa nekim kolektivnim narativom koji kaže aha, svi koji ponude bilo šta konstruktivno su izdajnici. To nije tačno i ne treba živeti u takvim zabludama. Ja želim da čujem od opozicije koja tamo sedi, koja nije sklona incidentima, nedvosmisleno jasna rešenja. Neka rešenja smo mogli da čujemo. Recimo, Nebojša Zelenović je izneo svoje neke predloge, to sam mogla da čujem ispred svog poslaničkog kluba. Mogli ste da čujete i od nekih drugih političkih aktera. Dakle, da se uzme u razmatranje šta ja privatno mislim o predlozima koje izneo ili Zelenović ili, da kažem, Ne davimo Beograd ili koja god politička organizacija koja tamo sedi je potpuno nebitno. Dužnost je i predsednika države da, ukoliko nema uslova, da kažem, sada kada se završi rasprava o ovom izveštaju, da se u parlamentu na konstruktivan način neki predlog da bi imali neko mišljenje. Bitno je da svi oni koji zaista imaju državotvornu politiku, kako svi vole da kažu, dakle da dolaze na takve sastanke, da razgovaraju sa onim ljudima koji se danas nalaze na poziciji i moći i mogu da donose odluke, da probaju na taj način da uvedu svoje rešenja u konačna rešenja, čak i sa pozicije opozicije, da uvedu u konačna rešenja i u konačne crvene linije koje će država Srbija da postavi. Dakle, to su načini, ali se naši, nažalost, opozicionari ponašaju kao kukavice. Ne smeju odgovorno da stanu iza onih politika koje zastupaju, plaše se šta će u javnosti da kaže neki Boško Obradović ili neki Miloš Jovanović ili Milica iz Zavetnika ili kogod, dakle da ih tretira na onaj način na koji oni to ne žele jednostavno da prihvate taj pritisak javnosti. Ja mislim da nemaju dovoljno hrabrosti i meni je žao što to moram da konstatujem. Nama nedostaje politička organizacija koja je imala hrabrost u nivou nekadašnje liberalno-demokratske partije. Gde god je ona danas, dakle to su politike koje su bile hrabre, koje su bile otvorene, koje su bile suprotstavljene onim politikama koje su bile vodeće. Mi danas, u stvari, kada bismo podvukli crvenu liniju i rekli kakve su politike, pa to su sve iste politike, samo se umjesto Vučića nudi neki drugi lider. I hoću vas da čujem za kraj, ali kratko molim vas, zajednica srpskih opština i na čemu još treba da insistira? Morali bi crkva da se uključi, pregovaranje, kao što se uključilo u doba Dejtona. Znači, Patrijarh je pokazao briljantne diplomatske sposobnosti. A što se crkva do sad nije uključila? Pa, crkva je jedna organizacija koja oprezno odmerava svoje poteze, ali u trenutku ovake nacionalne krize crkva mora da podrži neku razumnu strategiju za spasavanje države. Ali, čekajte, sami ste rekli malo pre da ovo traje 20 i više godina, u toj novijoj našoj političkoj istoriji. I ako crkva nije sa tih 20 i nešto godina uspela da odmeri, kako kažete, jel to treba da nas brine ili... Nije imala, Patrijarh Porfirije i ono novu energiju, inicijativu u spodnu politiku naše crkve. On je imao čak dva spodno politička trijumfa u posljednjih nekoliko godina. Tako da on u tom smislu je potpuno nova situacija sada kad je u pitanju Srpska pravoslavna crkva i ja mislim da to što je drugo neke najsuštinskije nevolje i muke na Kosovu su vezane za crkvu. Pa s tim gore, zašto crkva odmerava, ništa ne preduzima? Zato što crkva je organizacija od 1000 godina. Ona nije vezana za trenutne... I zato bi trebalo... Ali imamo mi sad, neću kažem 1000 godina, ali imamo mi opšte vremena da biste vi još uvek sedeli i odmeravali nešto? Pa u ovakvim velikim pomiranjima, kao što je trajni
mir između Srbe i Albanaca, ne bi trebalo sad da se žuri. Znači, to je, vi znate, ono kad vas, vi to vjerojatno ne pamtite, kad vas u Mađarskoj, Bugarskoj prevare na ulici za promjenu valute, uvek vas prevare što žuri, ajde da bi. Mene su prevarili u Engleskoj, u Oxfordu, tako da i to debelo. E, pa vidite, znači, šta je bila vaša osnovna greška, što ste žurili da razmenite. Znači, takve strašne odluke mora da se donesu sa jednim, ako treba, koji to datum, mi smo propustili sve datume za evropske integracije, šta sad, koji to datum, da mi moramo da potpišemo nešto dokle. Ali dobro, ali sami kažete, crkva je gledala propuštanje tih datuma. Nema veze, ali zato sad je drugačija situacija. Dobro, neću samo da ispadne sad da sam se obrušio na crkvu, evo, pa ni akademija nije baš nešto bila, nije se ni od akademije čulo, pa ni od privrednika. Drugo je crkva, druga akademija. Dobro, ja ne poredim, ali to su sve sve ono u suprotnosti što ide sa ovim narativom koji se plasira u medijima. Pa nije akademija podeljena, nije akademija kompaktno telo, ona je podeljena i kao većina naših institucija posvađena. Ali je pasivna. Pa posvađeni su, nije to baš jasno šta je. Znači ni tu nema nade da... Ne, ne, ali dobro, pa to je prosto teško je i zaista bi trebalo da se platforme donose sa manje tog cirkusa. Ali čekajte, evo, kada pričamo o crkvi, je li, evo, ajde da kažemo, ako je Britanija uticajna, je li sada kralj Charles? Je li on poglavar anglikanske crkve, je li tako? Je li ona, sad možda neću dobar izraz upotrebiti, je li ona... je li on sam pokrovitelj u nekoliko navrata bio na Hilandara? Nije li, dakle, to dovoljna relacija da vi sada, ajde sad da kažem i tako, da krenete da lobirate, evo, od te osobe pa nadalje, da se nešto postigne? Dakle, ima crkva šta da radi, a ne da sedi i da odmerava. Ne može da se, anglikanska crkva nema nikakav autoritet u britanskom društvu, tako da naša crkva ima... A ima li Charles? Ne. Charles je njihova monarhija u dubokoj krizi, tako da to nije nešto, uopšte to lično lobiranje, 90. godine smo mi tražili neke humaniste i prijatelje, pa nismo uspeli da ih baš natražimo. Ali tražili smo, sad ne tražimo ništa. Pa tražimo, nije tačno, mi imamo dosta sada, naša spoljna politika je vrlo aktivna u tom smislu i mi pokušamo... Opet sam mislio na crkvu, nisam se izrazio. Ne, crkva je kao gospodaru prstenova ono veliko drveće koje trebamo vremena da se pomeri. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala.